jako sam uzbuđena. Međutim, prošle godine je to negde bilo na ivici suza. Valjda zato što sam videla da je pola publike plakalo, jer je to bilo prvi put posle mnogo godina da se na ovakav način govorilo o šarama, o pirotu i o ćilimu. Sada smo već, da tako kažem, ušli u štos i bila je jedna druga zamisao, kao i što sam naziv ove manifestacije govori, budući na direkciji gradske priče. Želili smo da sada ovo deluje malo gradski, jer znamo da je ćilimarstvo gradski zanat, da se tkao isključivo u gradu. I šta bih vam rekla, mislim da se ljudima dopalo. Mislim da smo postavili jednu malo višu lestvicu sada kada je Pirot u pitanju. Mislim da će nas sada ljudi van Pirota mnogo ozbiljnije doživljavati. I ono što bih ja volela da se desi, a to je da krenemo već svi zajedno u Pirotu, tu mislim na sve ljude, na sva udruženja, na grad, da svi zajedno krenemo da širimo ovu priču, jer će nas mnogi prestići. Ako ste imali prilike da vidite da je neko napravio leptir mašnu sa šarama pirotskog ćilima, tačnije kornjače, ja sam se pitala zašto to mi ovde ne uradimo. I ono što sam, na što sam ukazivala pre par godina, to se desilo. Međutim, ne sedimo ni mi skršenih ruku, kao što vidite. Ja ne znam kako se vama dopalo, meni je trebalo mnogo, mnogo, mnogo meseci rada, nespavanja da bi ovo danas postigli. Međutim, za sve je potreban tim. Nikada ja ovo postigla ne bih sama. Tu su pre svega moje kolege iz dopisništva koje su mi pružile bezrezervnu podršku. Vi, dragi kolege, iz svih lokalnih medija, nacionalnih, portala, televizija, sve jedno. Znači, vi od početka pratite tu moju priču. I ja mislim da mi mnogo pomažete na taj način i pomažete i onim možda ženama i onim udruženjima koje nisu imale smelosti da se usude da tako nešto rade. Ja mislim da sam sada njima dala malo nade, da i one budu malo hrabrije da krenu, da prezentuju javnosti ono što divno rade.